Pa dobro vam jutro, rano rani oci. Tačno je 8 sati i 26 minuta. Mi smo naš studio spremili, svetla smo upalili. Svetlo, lepa i važna, kako da ne. Lepo smo se i obukli, jer čekamo vas da nam dođete u goste. I evo vi ste tu. To je divno videti, čuti i pretpostaviti da sa druge strane zevate. Vidi, vidi, dobro jutro. Pa ko nam se to pridružio, sneno oko moje od Miroljuba. Jao, danas nam se uspavao Miroljub, da vam kažem, kao pravi lenjivac. Evo, bilo mi je žao, Miroljube, da te probudim. I ovde smo se zbog toga onda svi u studiju na prstima šetali dok smo ga doterivali. Da, nije lepo da te neko naglo probudi subotom. Pa da, jeste, tako je. Ja pazim na tebe, kao što i ti paziš na mene. Pa to je prava ljubav, da se zna. E tako, kada smo rešili šta je prava ljubav, Miroljube moj, da kažemo da i vi, lenjivci naši televizijski, da li vi pazite na svoje drage? Kako pazite? Evo, već nam se približava vreme praznika. Lepo je obradovati sve one koje volite i sa kojima se pazite i provodite vreme. Počnite lepo, na vreme da razmišljate. A vidite, ajde i mi zajedno da se potrudimo, da smislimo neka dobra iznenađenja i pomognemo jedni drugima. Evo, na primjer, Miroljube, razmisli ti. Možda bi mogao, na primjer, spremiš neko iznenađenje, ne znam, evo, razmišljam, našim kolegama ovde po studiju. Pa evo ga, vidite, naši kamermani se ovde trude, baš da nas lepo ovde slikaju, možda i ekipi u režiji, ha? Pa vidi, bez njih bi nas dvoje, Miroljube, sedeli ovde u studiju kao da smo u nekoj dnevnoj sobi. Naš signal ne bi otišao do velikih TV ekrana naših gledalaca. Šta kažeš, Miroljube? Možda, možda. Ne? Ajde da razmisliš još malo o tome. Evo, ja ću ti dati primjer, vidi. Potrudiš se, recimo, da sledeće subote za početak budeš budan za početak. Pa da onda, recimo, nađeš neku čestitku i nabaciš onako par stihova svakome. Šta kažeš? Evo, na primjer, ovako. Dragi Duško i Zlatko, recimo, kad kameru držiš ti, najlepši smo onda mi. Baš širok osmeh imaš i subotom kad nas snimaš. Ha? Šta kažeš, Miroljube? Vidi kako bi to bilo. Ili, na primjer, evo našoj ekipi u režiji. Iza ovog zida, ekipa je bajna, verujte, bez stida. Monitore sve i dugmiće znaju, vole da se šale i pričaju o čaju. Dobro, dobro, dobro. Ajde, tako je. Sad smo možda neki osmeh negde izmamili za sve njih, od svih njih, a to je najvažnije. Društvo, televizijsko, gledoci, lenjivci i svi njihovi ukućani, nađite malo vremena, obratite pažnju na vaše drage, a? Šta možda samo oni vole? Šta ih nasmeje? Napravite im ukras za jelku sa njihovim imenom, na primjer. Nacrtajte ih sami, pa onda odštampate to na šolji ili majici. Kao čičagliša, to je tata. Pa šta, super je, bit će tata srećen. Kupite boje za kuvanje. Pa sledeći put, kad dobijete supu ili čašu mleka ili jogurta, a vi lepo stavite par kapljica ljubičaste boje, e, promažeš kašikicom i da vidiš iznenađenja, na primjer, svojih ukućana. Dobro, dobro, možda u stvari ovo sa bojom da ne, i baš i ne morate. Možda, evo. Pa jel da, Miroljube, mislim, ideja je stvarno dobra, ali nemojte nikom reći da ste čuli od mene, važi? Dobro, dobro, javljajte nam se, čekamo vas danas i ispričajte nam nešto o iznenađenju koje ste nekome spremili. Ili ste čuli o tome, na primjer. Dobro, ako ste smislili za ovu godinu, onda nema veze da ne kvarimo to iznenađenje, ali budite drugari pa podelite prošlogodišnja iskustva. Danas smo vam svašta spremili za druženje. Sjajne goste, super poklone. Telefon smo uglancali i doterali spremanje za stotine vaših poziva da izdrži 021-210-1476 je broj za sve vas koji hoćete da sa nama razgovarate. Ako biste voljeli da nam pošaljete neku fotku tog vašeg iznenađenja, imamo mi Viber broj 064-812-2280 na taj broj. Nas nemojte zvati. Taj broj je samo za dopisivanje. Čekamo sve vaše crteže, novogodišnje želje, poklone, okićene sobe. Vidite, mi smo ovde dobili već i razne neke crteže. Vidi, srca, tašnice, ima negde jedna jelka. Vidi ovaj crtež što je lep. Molim da se zna, budite vredni. Napravit ćemo pravu jednu izložbu vaših radova. Da, da. Evo ga, evo je srce tašnica, vidiš? A vidiš ovde, o, što je ovo frizura? Mislim, nije moja, ali baš je lepa.
Elem, sada je vreme za malo drugačije obdarište. Bana i predškolci iz vrtića Cvrčak danas pričaju o senkama. A za senku sigurno i najvažnije potrebno je malo mraka. I to je dovoljno za pravo pozorište senki na vašem kućnom zidu. O, molim, jeste miroljube. E, da vam kažem, nikada u mraku, uvek u braku. A ne, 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 ne. Nikada u senci, uvek mladenci. Bože, šta mi je s ovim venčanjima, svašta. Bože, nikada lenji, uvek lenjivci. Dobro jutro, lenjivci. Hajde sa mnom u obdanište, da naučimo nešto više. Hajde sa mnom u obdanište, saznaj i ti nešto više. Tu neko peva, neko piše, neko crta, neko briše, neko skače, neko spava, u obdaništu baš je strava. Hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište. Družino, jel ste dobre danas? Da, da. Dobro, da li se dobro vidite? Da. Sigurno, sklopi oči odmah sada, vidim. Ja. Okice, otvori. Da li vidite nešto iza mene? Senka. Senka. Znate li vi, družino, šta su to senke zapravo? Od svetla su nastale naše senke i od mraka. Kada je mrak, možeš da upališ svetlo i tako uzmeš neke dole, uperiš lampu neku i tu staviš i tu napraviš neke životinje sa rukama. A znači tako se prave senke. Vredne ruke družine su napravili jedan divni eksperiment. Hajde ga zajedno isprobamo. Dakle, treba nam, evo, ovo, to je naša svetlo sada, i trebaju nam, na primjer, ove iscrtane neke folije i vidjet ćemo zapravo s pomoć vaspitačice kako to izgleda i kako se ponaša i kakva je to igra senka i svetlosti. Dakle, primećujete ovo? Evo sad, na primjer, stavit ćemo, šta je ovo? Zvezda. To je sad kao, pogledajte. Vidite kako? Dakle, možeš da upotrebiš telefon i za igru, a ne samo za video igrice. Jel obećavate? Da! Hajde sa mnom u obdanište, da naučimo nešto više. Leteća gitara mi je javila da ste spremili neku igru. Igra se igra baš ovako. Velik sam kao kuća, a malog se miša boj. A nos mi je dugačak do poda, čak ka stojim. Ko je to? Pa ja to znam. Nos mi je dugačak do poda, to mora da je roda. Da. Jel možda prvo slovo ovako? Ha? Prvo slovo S. S kao... Slon? Da li je to on? Da! E sad ja ne znam da li sam upravo ja ili on. Dakle, ako jesam, neka se ovde pojavi slon. Jeste, to je slon. Hajde sa mnom u obdanište, da naučimo nešto više. Nerazvojan druga dva. Različito svetlost primamo svi, i ja tamni i svetli i ti. Ko je tamni? Ja tamni i svetli i ti. Možda odbijaš ili više upijaš, ili jednostavno prosto sijaš. Jen, dva, tri i nerazvojna druga dva. Senka i svetlost tam, ma nerazvojna druga dva, su senka i svetlost tam. Hajde sa mnom u obdanište, da naučimo nešto više. Znate li vi uopšte kako nastaje ta noć? Pa one sohe oko druge strane sveta, a na drugoj bude sunce. U stvari se zemlja okreće oko svoje ose, sunce stoji u jednom
mesta, u stvari se sve planete okreću. Čuo sam da ste skoro bili na jednom mestu, zove se... Planetarijum. Šta je to planetarijum? Planetarije ti je jedno mesto gde ima puna zvijezda. I ima različiti, ima raketa, tako ima da se gleda. I gledali smo u plavom čaroliju, bila je tu crna rupa, zvijezde, planete. To su stvari bile slike. Ja ne gledala šta je sve bilo u svemiru. Šta ste vi gore sve videli? Saturn, mesec, crnu rupu. Crna rupa je u sredini. On sva, samo kad se mu jedna zvezda približi, svaku guta zvezdu. Videli smo sunce i videli smo planete. I taj prostor i te crne rupe, kako mi to zovemo jednim imenom? Ovde. Kosmos. Kosmos, da. A kad je noć, šta to gore kad pogledaš sija? Zvezda. Ima li možda neka zvezda koja je najsjajnija? Sunce! Dobro, to je preko dana. A noću? Severnjača. A na primjer kad je noć, ovako sad sklopite oči. Ovako, kao noć. Pa sad otvori malo oči. Kao da je neko sumrak. Kao da nešto sija. Tako je. E. Mesec uopšte ne sija, da. Nego sunce mu daje se da sija i onda kao izgleda da mesec sija. Pa hajmo svi zajedno da upoznamo te planete. Koja je prva? Merkur. Za njom ide? Venera. Dalje? Zemlja. Mars. Jupiter. Saturn. Uran. Neptun. Klepton. Neptun. Dobro, a otkud mi znamo da sve te planete postoje? Šta vi mislite? Kad smo bili u planetarijumu. Kad idete sljedeći put, vodite i mene sa letećom gitarom, pa ja ću od ozgo da vam mahnem. Jel važi? Da. Dogovoreno. Hajde sa mnom u obanište, da naučimo nešto više. O, Sofija, kraljica mudrosti, da čujem šta si sada ti smislila. Duge uši i kratak rep, a krzno mi je meko. Ko je to? Zna, pa to je to. Pa to je med od 3 metra. Je li prvo slovo Z? Da. Pa znam, pa to je to. Z kao zeka. Da! E, ako sam sad u pravu, neka se zeka pojavi baš ovde. Jeste, to je zeka. Hajde sa mnom u obanište, da naučimo nešto više. Nerazbojna druga dva, su senka i svetlosta. Nerazbojna druga dva, su senka i svetlosta. Svetlost senku stvara, razne oblike daje. I ta igra dugo, dugo, o baš dugo traju. Kreće se svetlost, a i senka se kreće. Igraju se tako, igru sreće. Ajmo! Nerazvojna druga dva, su senka i svetlosta. Ajde, iskra, da li si spremna? Da. Ide šumom, šeta. Dobro. Jedna jako čudna četka, ali to prava četka nije, nje se boje čak i zmije. Znam, pa to je usisivač. Ne. Ide šumom kao bolje od četke, da? To mora da je j kao ješ. Ježu, pojavi se sada ti. Jeste, to je jež. Hajde sa mnom u
vas upoznate ova dva vodiča kroz svetlost i tamo, kroz dan i noć. Ljudi koji imaju moć. Vojin i Dimitrije. Izvoli, druže Dimitrije, kreni u priču i podeli sa nama znanja moć. Ovdje je dan, ovdje je noć. Ovdje gdje je sunce, tu je i dan. Tako je. A onda, kada se zemlja ovako, na primjer, okreće, oko svoje ose, vidite li ovo? Da, i sa jedne strane je noć, a sa druge je dan. Pogledajte sad ovo čudo. Kao što se zemlja okreće tako oko svoje ose, tako se mnoge planete u kosmosu, u svemiru, okreću oko sunca. Zamislite sad. Znate li vi koje su to sve planete? Ajmo ovako. Koju ti znaš planetu? Merkur. Koju ti znaš? Jupiter. Venera. Koju ti znaš? Saturn. Ajmo dalje, drugari. Koje još postoje? Uran i Neptun. Kako mi njih možemo da ugledamo? Ali možemo? Ne. Možemo sa teleskopom. Dobro, znači teleskop je sprava koju mi možemo da ugledamo čak i mjesec. Hajde za mnom u obanište, da naučimo nešto više. Naša senka se kreće oko nas u odnosu na to kako se svetlo skreće. Zamisli da stojiš i da je iza tebe svetlo. Ti miriš jak se senka pomera i možeš da gledaš kako kruži oko tebe. Prve fotografije su nastale pomoću svetla i senke. Brzim pokretanjem senki nastale su prve pokretne slike. Stari Greci su merili vreme pomoću štape i dužine senke. Svetlosna brzina je najbrža u svemiru. Sunčevom zraku treba 8,5 minuta da dođe do Zemlje. Ponekad se na severu i jugu planete pojavi polarna svetlost. Sijalica koja je najduže svetrela radila je cijelih 100 godina. Da li ste čuli da neki ljudi kiljaju od svetlosti? Crna lupa je toliko crna da čak ni svetlost ne može da se na njoj vidi. Neki gradovi organizuju festival svetlosti. Pomračenje mjeseca nastane kada se Zemlja nađe između mjeseca i sunca. Pomračenje sunca kad se Zemlja, mjesec i sunce poređaju istoj ravni. Hajde za mnom u obanište, da naučimo nešto više. Verujte mi, vreme je da čujete jedne najlepše. Zago, zagonetke od zlata, reći će vam naša Nata. Da čuje. Ja sam mali, ali nisam previše strašan, ali svoju kuću nosim i pravim se važan. Pa to je jasno kod dan. Mali, pa to je to. P kao puš. Da! Onda pojavi se pužu. To je puš. Hajde za mnom u obanište, da naučimo nešto više. Taro, reci mi ti, koja je to prirodna svetlost, a koja je veštačka? Prirodna je sunce. Tako je, to je prirodna svetlost. A kada dođeš u sobu gdje je malo tamnije, onda šta bi ti? Lamp. Tako. Nikola Tesla je sedio kod prozora, ponio je šerpu. I pojeo sve? Pojeo supu? Ne. A ne, nego? Nego je stavio kod mjeseca, usmerio kod mjeseca, pa se odbilo u njegove knjige. Eto, vidiš sad ti taj mjesec. Znate li zapravo šta je? Šta je taj mjesec? A se mjesec okreće ovako oko Zemlje i to je satelit, tako je. Hajde za mnom u obanište, da naučimo nešto više. Ču
Čuli ste da postoji svetlost i tama. Čuli ste da postoji dan i noć. A družina iz ovog vrtića podelila je s vama znanja moć. E sad kad smo puni znanja, vreme da se pozdravimo. Kaži E! E! Kaži C! C! Ruke podigni visoko! Ruke! Na prstiće se malo popni! Malo skači, kaži doviđence! Doviđence! Još, maši tako tri dana, ajde! Neko skače, neko spava, u obdaništu baš je strava. Hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište. Oh, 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 eto nas u studiju. Videli ste šta sve može da se radi sa senkama, kako je zanimljiva ta priča o svetlosti i senkama. Šta kažeš, Miroljube, ho? Mislim, evo, ja ću vam reći. Ja lično umem da napravim dve stvari rukama ovako, kako bi pravili nekako senkama. Vidi, Miroljube, ovako, kad napraviš ovako, pa senka iza izgleda kao labud. Ili patka. Mislim, zavisi kako uspem nekada, jel da? A ovako sa rukama sastaviš ovako i može da se dobije jedan orao, znaš? Kao da leti, pa ovako sa njim da letiš svuda, Miroljube, jeli? Dobro, u svakom slučaju, htjela sam da vam kažem, bilo bi baš zabavno, na primjer, pokušati rukama da napravimo lenjivca. Svima, na primjer, ha? Mm. Jeli? E, Miroljube, dobro, ajde, čekaj da ti kažem. Pa dobro, zamisli da pokušam da napravim lenjivca. To bi, ja mislim, bilo više nego divno. I evo, ja se, na primjer, isto ne bih nikako ljutila kad bi ti pokušao mene da napraviš, pa makar i evo od ovih naših lazy bagova što imamo ovde, možeš misliti. Važno je da se družimo. A pitam se ja, Miroljube, da li mi imamo nekoga od ovih tamo s druge strane kamere, dakle od vas tamo, da nas danas pozovete, jeli? Brojevi telefona su vam tu, 021-2101-476. Slušajte me, stvarno morate požuriti. Mi imamo toliko igračaka da vam podelimo do 10 sati, da morate biti brzi. Ali, budite i pričljivi. Ispričajte nam kako bismo mogli možda da iznenadimo naše dragi ovih prazničnih dana koji nam dolaze, da znaju da su nam važni i da mislimo na njih i kada nismo sa njima. Naprimjer, Miroljube, jeli, evo ti, naprimjer, misliš na mene i ja to nekako možda mogu i da osjetim. I to se zove telepatija, kada mislimo na nekoga i neko to u tom trenutku uspe da osjeti. Da vidimo kako ćete vi to izvesti ovih praznika. Brojevi telefona su vam tu, telefoni su spremni. Možete i da nam šaljete fotografije ili novogodišnje crteže ili praznične crteže, kako će da izgleda vaša dnevna soba za praznike, kako biste voljeli. Vidi ovaj crtež. Ovo nije dnevna soba, ljudi moji. Ovo je bazen. Ovo je bazen i neka velika kuća okolo. Aha. Vidite. Sjajno je, u svakom slučaju vaše crteže ćemo, možete nam ih ovako naravno i poslati ili doneti, a možete lepo i da ih fotografišete i pošaljete nam Viberom. Broj telefona vam je također dole, pa nam vi pišite. A Miroljube, sada je vreme za još jednu potragu. Naši današnji detektivi saznaće za vas nešto o misteriji zvanoj čunak. Pazite i pažljivo gledajte, jer možda ga i vi imate u vašoj kući, a ni ne znate. Naprimjer, što da ne, čunak. Kako vam to zvuči? A, kako tebi to zvuči, Miroljube? Ne, Miroljube moj. Ne. Izgladneli lenjivcu. Čunak sigurno, sasvim sigurno nije ništa za jelo. Kao što je apsolutno i meni jasno da je tebi vreme za drugi doručak. Obukao si se s pidžamice. Tu nam je četkica za zube. Vidi, Miroljube, šta kažeš? Dakle, idemo da vidimo šta se to neobično i nesvakidašnje krije u današnjoj epizodi emisije Preci, a počeci.
Dobro je poznato da sremska strana Novosadskog predgrađa krije neka od najlepših mesta za uživanje, ali i šetnje. Na površini od otprilike 20 kvadratnih kilometara naći ćete arheološke ostatke, spomenike i pravoslavne relikvije. Jednostavno rečeno, Rakovac ima za svakoga ponešto. Dobrodošli u Rakovac. Junaci naše današnje priče su pet prijatelja petog razreda. Zamislite razred od samo pet đaka, zanimljivo, zar ne? Ovo je Jovana. Ona jako voli igre koje mogu da se igraju na ulici, sa drugarima, kao i da istražuje okolinu. Trenira odbojku, voli životinje, veoma je društvena i zabavna. Voli da igra užičko kolo i trenirala je folklor. Lena, kreativna i društvena, u slobodno vreme voli da vozi rolere. Obožava da provodi vreme u prirodi i da čita knjige. U jednom kutku u školi nalazi se mala biblioteka, u koju ona često svraća. Sloboda, ona trenira gimnastiku, ma pogledajte je samo. Ono što je još zanimljivo je to što jako voli da igra fudbal. Ovo je Nikola, veoma je kreativan, a hobi mu je pravljanje figurica od plastelina. Voli srpski jezik, književnost, a najviše od svega voli Toma Sojera. Sanjin, on je obožavalac filmova, a ono što može i više puta da gleda su Batman i Spider-Man. Trenira judo, učesnik je na mnogim takmičenjima i poseduje razne medalje. Oni su danas dobili jedan zadatak. Hajde da saznamo da li će ga uspešno rešiti. Šta je to čunak? Šta mislite da je to čunak? Ja mislim da je to vrsta nekog čunja. Ja ne znam, mene podsjeća na neki, ne znam, u nekim stranim zemljama neki kolač. A vi šta mislite? Ja mislim da je to neka igla ili nešto. A ti? Ja mislim da je to neka figura za društvene igre. Ja sam mislila isto kao i Sanja da je to neki čunj. U nekoj zemlji, na primjer, Australiji. Francuskoj. Evo, možemo u Francuskoj, eto. Pa, pošto u Francuskoj bi imali pikolač. Ima čudnih reči. Da. Pa mislim da je to neka posebna vrsta igle, da nije kao obično, nego... Zvezanje. Da. Pa možda neki kolač koji od ozgoja, ne znam, mene asocira na neki sa kokosom, na primjer, ili tako nešto. Čak možda i neki kaktus. Pa možda. Ima smisla. Nešto čun, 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 kun, kun, kun. Čun je baš kun. Pošto mi očigledno ne znamo odgovor, da li se slažete da pitamo drugari iz prvog razreda? Da, slažem se, može. Ajmo. Šta misliš da je čunak? Čokolada. Šta ti misliš, šta je čunak? Češalj. Šta ti misliš, šta je čunak? Auto. A koji je auto? Auto na točkove. Ja mislim da je čunak čamac. Šta misliš, šta je čunak? Čamac sa ribe. Mislim da je čunak čokolada sa vešnicima. Ja mislim da je čunak čokolada za Dida Mraza i čokoladna kuća gde se prodaje slatko. A kakva je to kuća? Pa tamo gde može neko da prodaje slatko, a može i nešto slano, ali čokoladna kuća je dobila ime po čokoladi. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli, petaci, dobrodošli. Učiteljice, nas mnogo zanima, da li vi znate šta je čunak? Čunak? Pa nešto mi je poznato. Čunak može da bude, mislim, više stvari. Jer vi niste čuli za čunak? Ne. Niko od vas nije ni za čun čuo? Ja sam za čun. Ja? Pa šta mislite? Pa, čunak. Ja i Jovana smo rekli da je to čun za kuglanje.
Čun za kuglanje, a? Ja sam pretpostavila da je to neki kolač od kokosa, ali nisam sigurna da li sam pogodila. Mene je podsjetilo na neki pijun iz neke društvene igre. Aha, čunak, pijun... Mene isto kao i Sanjina podsjetilo da je to neki čun za kuglanje, ali evo sad mi je palo na pamet da je to možda naprstak za šivenje, pošto tako nekako zvuči. Misliš naprstak pa da ne ošteti prst, ja? Da. Pa blizu si? Ja sam mislila da je to neka posebna igla za šivenje. Bravo. Dobro, a Sanjina, još nešto da dodaš ili? Meni je palo na pamet isto da je to nešto za šivenje, zato što... Pa eto, tako palo mi je. Aha. A da li se sećate kada ste bili ovde u ovoj učionici, u ovim klupama, moji đaci? Da. Da smo radili pesmicu Ribačita san, Branka Radičević. Da. Al se nebo osmejiva, al se reka plavi, a ribarče u čun sniva, jasno ko najavi. Šta je čun? Možda neki da, čamac. Da, neki čamac. Aha. A kako bi se zvao manji čamac? Čamčić. Čamčić, a nekada su govorili i... Lađa, lađica, lađica. Čunak, lađica, to su dve reči za isti predmet. Da li se sećate takođe kada smo iz narodne tradicije pravili ovaj album o starim zanatima? Da. Kako mi se baš desi, evo danas sa prvim razredom učimo slovo C, slovo Nj i došli smo do reči konac. Konac i čunak, šta mislite? Ima li neke veze? Pa možda... Konac se udene u? Brodić. U iglu. U iglu. I iglom šiješ. Jeste. A majstor koji se bavi šivenjem jeste? Krojač. Krojač. A nekada davno su bili vrlo cenjeni majstori koji su se bavili šivenjem sukna, tako? Pa su tkali na, na razvoju, bravo. Pa da pogledamo šta smo mi to sve skupili. Ovde je o pekaru. Jo, da, čekaj, ajde ovako prema vama da okrenemo. Pa šta tu sve ima? Zaboravili ste u petom razredu. Pa mnogo obaveze imate, jel da? Mnogo je obaveze. Da vidimo. Čini mi se da je reč i da vas interesuje nešto što se nalazi na razboju. A evo ga kako izgleda u stvarnosti. Na razboju se tka. Ali znate šta, ja nisam nikada razboj koristila, ali znam koga ima i ko se bavi tkanjem. Tetka Slavica Gavrić na Solaksijama, a ona je ovde vama blizu. Možda ćete ipak kolima, pošto je gadno vreme, otići do nje. Jel biste voleli? Da! Ali uz obećanje? Može. Koje? Da se slikate. Razumemo. Pa da dođete i da mi ispričate i pokažete šta ste naučili. Može? Može. A onda da dopunimo ovaj naš rad, to jest vaš, ostavljen vašim budućim drugarima, odnosno mlađim generacijama, učitelji. Imali jedan zadatak da odgonetnemo reč. Išli smo kod učiteljice da je pitamo i ona nas je poslala kod vas. A koja je to reč? Ta reč je čunak. Čunak je jedna alatka koja se koristi kod tkanja. Ovo je razboj i na tom razboju se tka. Vi se jako dobro sećate priča maminih, tatinih, bakinih, dedovih, gde su pričali da se garderoba i odeća nije nekad kupovala u prodavnici, nego se tkalo i haljine i posteljina, sve se radilo od materijala koji se tka. E sad, nekad su žene trebale da provlače kroz razboj prstima niti. I vrlo brzo njihovi muževi su došli na ideju da naprave alatku. E, ta alatka se zove čunak. Ja ću vam pokazati, ja ovde imam više vrsta čunkova.
čunak od moje bake, pa čunak od moje tetke. Znači, to su jako, jako stari čunkovi. Pa onda sam nabavila i čunkove koji su se u fabrikama koristili. I ja, ručno se tkalo, ali ipak u fabrikama. I ovo su savršeni čunkovi iz Finske. To je poznata finska firma Toika koja pravi čunkove. Nažalost, kod nas u Srbiji nema još toga. A ovo su čunkovi koji se koriste za manja tkanja. E, to je moj suprug, moj deda Mile, meni napravio. I ja sa tim tkam. Znači, čunak je pomoćni alat u tkanju koji se koristi da se između dve potke, kada se napravi zev, to ću vam pokazati, provuče čunkom nit i time se stvara jedno novo platno. Znači, ako podignem jedan i podignem tri, treba da dobijem korak platna i sad ja tu dobijam jedan prorez koji se zove zev. I kroz taj zev uzimam čunak i provlačim nit. Ja sam prethodno nasnovala. Znači, stavila sam, namotala sam i provlačim tu nit. Kad ja tu nit provučem sa čunkom, udaram brdilom i menjam zev. Pa ću sad podići dvojku i četvorku da bi dobila drugi korak tkanja, da bi se ove niti ovako uplele. I na taj način se stvara platno, u ovom slučaju jedan novi šal. Od kog materijala se prave ti čunkovi? Ti čunkovi se prave ovi, to su drveni, od drveta koje je od parene bukve. I onda se to prvo kod stolara uradi grubo, e onda Mile to polako i seče i šmirgla, prelakira, ali to mora da klizi, ne sme nigde da zapinje, da te niti ne bi zapinjale. Ovi su isto od drveta, ali od lakšeg drveta, ovo je jasen, i onda se ubacuje jedna metalna nit i sad tu se ubacuje mala špulnica na koju prethodno namotamo niti. Ovo su niti svile. Ovo je prava svila od svilene bube. Koji vremenski period je potreban da se itka jedan šal? Samo tkanje traje otprilike 3-4 sata. Znači, zavisno koliko želite da unesete svoju kreativnost i sebe i svoju ljubav u tkanje, toliko vam i vremena treba. Ako idete zanatski, nekada su postojali, danas postoje zanatlije, znači one imaju zadatak da urade to i to, pročitaju šemu, uvedu, nasnuju i po šemi rade. Onda daleko manje treba vremena. Šta vi možete da napravite od tih niti? Bravo. Može da se koriste različite vrste prediva, počev od pamuka, preko vune, svile, kudelje, lana, to se sve koristi. Znači, zavisno šta želim da tkam. Ako želim da tkam ćebe, upravo jedno ćebe je iza tebe, to je vuneno ćebe, to je tkano na razboju i tu je čista vuna od ovce korištena. Znači, koristila sam čistu vunu i stavila sam i u osnovu i u potku. Ovo su jastučnice koje sam ja tkala, to je od pamuka. Evo vidite, to su tkane pamučne, a tehnika koju sam radila se zove klečanje. Ovo je jedno ćebence koje sam tkala kada se moj mlađi unuk Luka rodio. Bluza i torbica i šal. Evo muški, izvolite, da ga probate. Hvala vam što ste nas primili u goste i što ste nam objasnili šta je to čunak. Molim, dođite i opet da vam pokažem i druge delove razboja i da malo uživamo zajedno. Hvala vam! Ćao, ćao, ćao! Ćao!
Ljubo Ljubi, šta kažeš? Jesi video kako se to nekada sve radilo? A, razboj, konci, čunak i da vidiš kako nastanu i pokrivači, stoljnjaci i tepisi, ma svašta, sve što se tka, jel tako? E, da vam kažem, nije bilo tako lako kao danas, samo odeš u prodavnicu i kupiš. E, ali tako je bilo nekada davno. Vraćamo se u sadašnjost, čak se bavimo i temama budućnosti. Miroljube moj, da te pitam ja, da li si, na primjer, ti ikada, na primjer, i u svojoj najluđoj mašti, razgovarao sa nekim ko može da priča sa astronautima dok su na našoj svemirskoj stanici i lete oko planete Zemlje, jeli? Miroljube, ha? Šta kažeš? Wow, pa dobro, mislim, znam da je wow, jeste, jeste, kako da ne. I da ti kažem, jeste, znam, znam, ti bi astronaute prvo pitao koje su im boje čarape, na primjer, jel da? Dobro, dobro, dobro. Sa nama, Miroljube, u studiju je ekipa koja to zaista i može. Marko, Dušan i Mirko, radio amateri iz Novog Sada. Ćao svima. Ćao. Ili dobro jutro, sad ne znam, je tako ipak je 9 sati vreme. Još uvijek za dobro jutro, je li tako? Da. Super ste nam ovdje došli u studio na vreme i ono što treba da evo i naši gledalci čuju, svašta i možemo sa vama da popričamo. Ali, to da možete da razgovarate sa astronautima, meni zvuči kao film naučne fantastike. Mislim, hajde da kažemo našim gledalcima, u svemiru ne rade telefoni, je li tako? Kako ćete vi to uraditi? Pa, putem radio talasa, na primjer. Usmerimo antenu prema njima i oni imaju istu takvu antenu. Radio talasi pošalju glas, na neki način glas, aha, i oni to gore mogu da čuju. I vi onda razgovarate, da te pitam, da, na engleskom? Da, da, na engleskom. Na engleskom, pa da, tamo nema onih tornjeva za telefone mobilne i tako, pa da možemo da se razgovara s njima tako. Nema, ja, ajde da nam kažete vi, vas dvojica, ili će nam Mirko reći kakav je to projekat u pitanju kada đaci i radioamateri mogu da razgovaraju sa astronautima. O čemu se zapravo radi? Pa, pre svega dobro jutro, dobro jutro. Našim dragim gledalcima. Pa da kažem, to je jedan projekat koji radi ARIS, to je amaterska organizacija koja je ljubitelja Međunarodne svemirske stanice. Ja sam ljubitelj Međunarodne svemirske stanice, evo i ja se javljam. Znači, kosmonauti, odmah da kažem, u toj stanici se nalazi neki put 3, 4 ili 5 kosmonauta koji više mjeseci kruže oko Zemlje. Ta svemirska stanica ima ide brzinu oko 27.000 km na sat, nalazi se ona oko 400 km iznad Zemlje i za 1,5 sat obiđe celu zemaljsku kuglu. Da bi propagirali rad, da bi naša deca, i ne samo naša, nego celoga sveta, mogli da komuniciraju sa njima. Postoje određeni programi i projekti. Mi smo, na to se čeka i po godinu i po više od godinu dana, da se dobije dozvola, da se dobije termin. I sada sa školom iz Sremske Mitrovice imamo zakazano krajem januara ili početkom februara komunikaciju gdje će deca već postavila pitanja. Znači, već fotografije možemo i da vidimo dok razgovaramo. Imamo ovo nešto iz našeg radio kluba, o našim aktivnosti. Da vas ja pitam, evo, da pitam i momke, molim vas, ste vi sami smišljali pitanja koja možete postaviti astronautima? Pa nismo mi. Deca iz škole u Mitrovici konkretno, oni će biti na neki način voditelj tog programa, da, i projekta. I oni su sami smišljali, to je inače razred od jedne nastavnice engleskog. Dobro. I ona je to pokrenula na engleskom kao da... Meni to zvuči zaista sjajno, razgovor sa astronautima, no ajde da nam ispričaš možda nešto o tome zapravo šta rade radioamateri. I zašto se tu nama amateri odmah deluje se nešto kao neka reč koja nešto možda drugo znači? Šta zapravo radite vas dvojica sa radiostanicama? Pa pre svega tu je upoznavanje drugih ljudi koji su isto na radiotalasima, komunikacija sa njima, tako druženja neka koja se, kad se okupljuju radioamateri tako umeju da pomognu nekada. Naprimjer, kad su bile one poplave i to, bili su radioamateri.
javljali su tako. Da, recimo kada su neke tako katastrofe ili opasne situacije, kada tornjevi, mobilni signali, telefona, telefonija padne, radioamateri uvek imaju signal. Da. Zaista je to, mislim, to zvuči onako neverovatno, ali Dušane, kada si ti počeo da se baviš time? Pa ja sam počeo da se bavim šta, pa ima jednu godinu dana. Počeo sam prošle godine, zašto moj drug Marko je tu, upoznao me s tim, pa mene je zanimalo. Ja sam došao i eto. Jednostavno, prvo me zanimala radio stanice kako to sve radi, pošto jednostavno, to nije bilo kao telefon da okrenete samo broj, to je bilo, aha, kako da kažem, neki, sad da tražim reći, neko pravila, kodeks kako to sve počinje. Ne mogu da ja dođem sad kažem malo ili ima. Alo, šta radiš? Da, to mislim, treba, ima neki kodeks. Viš, a da li to treba puno vremena da se savlada znanje koje je neophodno? Ne treba. Ako vam je to zanimljivo, to može možda mesec, dva. Pa dobro, evo ja mogu kažem, kad sam bila mala, brat i ja smo stalno pokušavali da nađemo neki toki-voki koji stvarno radi. Kao, jel su uvek bili da se kupe te neke igračke koje ne rade, a nije bilo mobilnih telefona, pa je bilo i onih telefona igračaka sa žicom i tako, ali koliko vi imate sagovornika, recimo u Srbiji ili možda i van Srbije, sa kojima možete da razgovarate preko radiostanice? Pa dosta. Ima, nikad nisam saznao ni okvirnu cifru, ali znam da ima jako mnogo radioamatera, kako aktivnih, tako i onih pasivnih koji su malo na elektronici, pa malo manje na radiotalasima, ali ima ih baš dosta. Možda Mirko zna tačnu cifru, ja stvarno ne znam. Pa da kažem, Mirko? Pa da kažem da u celom svetu ima više od milion radioamatera, a takođe da kažem da maltene na svakom delu zemaljske kugle, bilo to ostrvo neko u Pacifiku ili tako, gde ima makar 100, 200, 500 ljudi, uvek se nađe da je neki radioamater. Divno, to tako, zvuči divno. Tako, eto, i ljudi koji su u svemiru, kosmonauti koji su u svemiru, imaju obuku koja je vrlo slična radioamaterskoj, tako da mogu i da komuniciraju, jer njima je naravno bitno i da imaju komunikaciju sa zemljom preko radio talasa. Evo, dali ste mi pravi šlagvort da imamo komunikaciju. Nas je neko nazvao običnim telefonom, hoću reći fiksnim. To je možda obično za vas, ali svakako sjajno za nekog ko može da nam se uključi u program. Hoćemo zajedno da kažemo dobro jutro. Da. Hajde, pomozite mi, 3, 4 sad. Dobro jutro! Studio ovde, ko nam se javlja? Nevena Zajak. Nevena, čao Nevena. Da te pitam na početku odmah, koliko imaš godina, Nevena? Imam 8 godina. 8 godina. To je drugi razred, je li tako, Nevena? Ili prvi? Jeste. Drugi razred. Je li treba da pozdravljamo školu, da pitamo odmah na početku? Koja je škola u pitanju? 20. oktobar. 20. oktobar. Odakle nas zoveš, Nevena? Iz Starog Sivca. Iz Starog Sivca, pa evo mažemo svima. Ti si prva koja nas je pozvao, ja ne znam da nas je još neko zvao iz Starog Sivca. Divno. Da te pitam ja nešto. Da li ti, na primer, si pratila, evo, šta pričaju naši ovde drugari u studiju, da će preko radio stanice da razgovaraju sa astronautima? Da li ti znaš šta rade astronauti u svemiru, molim te? Ja mislim da oni tamo nešto rade. Istražuju... Aha. Istražuju svemir, je li tako? Da. Pa da bi mogli da žive tamo. A, da bi jednog dana mi mogli da živimo u svemiru. Tako je, Nevena, jedva čekam da se to desi. Dobro, evo, mogu da te pitam, mi danas pričamo o iznenađenjima, taman će i naši gosti čuti, o iznenađenjima koje možemo da priredimo za naše najdraže oko sebe, naše ukućene. Je li imaš ti neko iznenađenje koje bi predložila, na primjer, neku čestitku ili neki poklončić da napravimo za naše ukućene najdraže? Ja bih predložila da se iskine list iz sveske i nacrta se srce. Naprimjer, napišemo M u srcu, pa A u srcu drugom, da, pa M u trećem, pa u četvrtom A, da, i mama. I piše mama. I jao, blago tvoje, kako bih rekla, mami. To je već divna ideja i lep predlog. Mogu tu da budu razna slova, ne mora uopšte mama, je li tako? Ili može da... i tata, može brat. Ili može i Željka? Može. A može i Željka, dobro. A može i Nevena. Divno, Nevena, hvala što si podelila sa nama ovaj sjajan predlog. Evo, mi ti odavde mašemo celom Starom Sivcu. Gledaj nas i dalje. Čujemo se, ostani na telefonskoj liniji. Važi, Nevena? Važi. Ćao, hvala ti.
Dobro, ono što mogu da pitam još naše goste, a svakako jeste važno, radio stanica deluje kao nešto što je neobično, neka skalamerija, onako, tehnika. Jel vi to umete sami da održavate? Kad je to za dečake, jel ima tu i za devojčice mesta? Pa ima. Jel ima radio amaterki u našoj zemlji? Ima, da, ima. Ima. Retko, ali ima. Nema baš puno, ali ja bih i ovom prilikom pozvao sve koji god žele da dođu u radio klub, mogu da dođu. Mi smo tu u centru Novog Sada, u bulevaru Mihajla Pupina broj 1. Znači, mogu da dođu sa roditeljima, bez bilo koga uzrasta, kogod želi da se upozna sa radioamaterima, sa našim radiostanicama, sa našim komunikacijama, sa našom laboratorijom koja služi za popravku radiostanica i svemu tome, dobit će pravo informacije. Jao, i to je zaista divno, Mirko, hvala vam najlepše. A ja, momke, sad još da nešto pitam. Mi danas pričamo o iznenađenjima za ove praznike koje mogu da se prirede našim dragim ukućanima, ili imate možda neki predlog? Znam da ste dečace, imate 12 i 13 godina, ali možda i se sećate šta ste nekad napravili nekom da je bilo lepo ili zanimljivo. Pa ja sam moj mami pravio čestitke kad sam bio mali sa onako nekim šljokicama i bojama, ali samo čestitke. Samo čestitke? Da, nisi, na primjer, vazu napravio, mami? Nisam. Dobro, naravno, šalim se ja. A ti, Dušane? Pa, pošto imam stariju sestru, pa to za Novu godinu, dok sam još bio mali, pa moja sestra i ja, mislim, ja, smo pravili tortu. E sad, ona je uradila veći deo i ja sam samo nešto pisao po torti. Naprimjer, mama kao, šta ja znam, mama ili tata, ili sam nacrtao nešto. Da, da. Uglavnom, svašta je bila šarena torta kad sam ja to uradio, ali lepa je bila torta. Je li bila i šarena? Pa bila je ukusna. Je li bila i šarena kuhinja posle? Jeste vi sledili kuhinju? Bog me, bila i tekako šarena. Eto, sjajno. Sjajno, nisam mogla poželjeti bolje predloge i iznenađenja, a boga mi ni bolje goste. Hvala vam najlepše što ste došli kod nas u studiju. Ja moram još nekom da kažem dobro jutro, da zajedno, ćemo zajedno opet. Dobro je bilo ono prošli put. Ajmo, 3-4 sad. Dobro jutro! Studio na vezi, ko nam se javlja? Tijana. Tijana, ćao, Željka je ovde, evo tu su i Mirko, Marko i Dušan i Miroljub. Dakle nas ti zoveš? Iz Futoga. Iz Futoga, puno sam puta prošla kroz Futog. I ono što prvo moram da te pitam, da li živiš na prizemlju, na prvom, drugom ili trećem spratu? U kući živim. U kući, divno. Ja sam bila čak i u dve različite kuće u Futogu, ali to sad nije važno. Da ja tebe pitam odmah ovako na početku, pričamo o iznenađenjima za Novu godinu. Ili imaš da nam nešto predložiš šta bismo mogli da napravimo nekome? Da, da napravite čestitku sa puno ljubavi. Sa puno ljubavi znači puno srca ili sa puno truda, onako, u tom smislu, s puno ljubavi? Pa da bude puno šareno i tako sa šljokicama. Aha, divno, to ti razmišljaš fino. A šljokice, šta na primjer, evo ovi dečaci nama ovde u studiju, lepili te šljokice i onda te šljokice ovako. I onda su odjedan put i dečaci puni šljokica i šljokice svuda po stanu. Oće to da obraduje ukućane? Pa, ne baš. Dobro, naravno, šalimo se, nije važna je pažnja, jel tako? Da. E, tako je, divno. Ono što mogu da te pitam, kaži nam, je li padao sneg u Futogu ove godine? Nije. Nije padao, evo, nije ni u Novom Sadu padao. Ne znam kada će decembar mesec, ali verujem da će naši, možda bi radioamateri mogli prvi da saznaju kad negde padne sneg. Je li vam jave radio stanicom, na primjer, kad se tako nešto neobično vremenski dešava negde, Mirko? Da, da, naravno. Naravno da imamo komunikaciju sa celim svetom, sa radioamaterima iz svih krajeva sveta. Da kažem, čak i sa južnog pola ima radio stanica koja... Tamo sad sigurno pada sneg. Tamo sneg se ni ne topi, da budemo iskreni. Ali, znači, i gde je toplo, i gde je leto, i gde je zima, a nažalost i neki put kada su te nevremena, kada napada baš puno snega, onda radioamateri sa svojim radiostanicama, sa svojim komunikacijama pokušavaju da pomognu onima koji su zavejani. Divno. Znači, za bilo kakvu pomoć koja je potrebna. Nadam se da nam ta pomoć neće trebati. Ni nama ovde, a ni u Futogu, naše slušateljki. Dobro, ili imaš možda neko pitanje za naše gledalce ili možda za nas? Tu si. Šta kažeš? Hoćemo nešto da pitamo Miroljuba ili da te vodimo u bioskop? Da pitam Miroljuba. Pitaj Miroljuba. Da li može ta radio stanica da ide i u druge zemlje da se čuje?
Aha. Šta kažete, momci? Jel može radio stanica iz druge zemlje? Može. I jel plaćate račun za roaming? Ne. Nema ne. Račun za telefon da stigne ne. Veliki? Nema. I to se onda priča na drugom jeziku, jel tako mora? Ne da. Može se priča da. Na srpskom. Znači mora i poznavanje drugog jezika da bude dobro, jel tako? Barem da. Engleskog. Pa da. Da, da. Okej. Okay. Dobro. Hvala ti u svakom slučaju što si nam se javila. Evo, veliki pozdrav za Futog. Ostanem na telefonskoj liniji da vidimo mi za te ulaznice u bioskopu. A ja ću se zahvaliti još jednom našim gostima. Obavezno vam moramo doći u radio stanicu da snimimo sve tajne koje tamo krijete. Može? Može. I meni se to jako dopada. Možda ću biti radio amaterka. Svi su dobro došli. Znači, ko god želi da se upozna, samo neka izvoli. Uglavnom, Bulevar Mihajla Pupina, broj 1. Broj 1, gde je Giardino. Na šestom spratu je tamo ovaj klub koji svi možda bolje poznaju od radio kluba. Ali mi smo tamo i pružit ćemo svu moguću pomoć. Inače da kažem, naša članarina godišnja za decu, studente, i ovo je 100 dinara. 100 dinara? Godišnje. 100 dinara? Pa i ona znam što da vam kažem, svaka čast. Evo, dolazimo ovako svi mi kompletno iz studija kod vas. Dobro, došli ste svi, hvala. Hvala vam, Mirko, Dušane i Marko, hvala i vama. Samo nastavite. A evo ga, ja moram da kažem našim gledaocima, danas pričamo o iznenađenjima koje možete prirediti nekom od svojih omiljenih ljudi. A naša Jelena Mirić je sa đacima osnovne škole Ivan Gundulić iz Čeneje bila deo jedne sjajne akcije. Sadnja drveća. Eto, zamisli Miroljube, zasadiš, na primjer, jedno mlado drvce i daš mu, na primjer, ime Željka. A? I za koju godinu Željka poraste ogromna, sa velikim hladom, ispod nje cvetići, deca vise po granama, ne daju joj mira. A? Šta kažeš, Miroljube? Dobro. Ideje su svuda. Zapamtite ih. U Livanskom parku desila se sjajna stvar. Za vas koji niste čuli, drugari iz osnovne škole Ivan Gundulić iz Čeneja imali su priliku da zasade svoje drvo. Wow! Zamislite za 10 godina da prolazite gradom i vidite vaše drvo. Zar nije sjajna stvar? Mi u našoj školi već dugo imamo našu sekciju Gundu Ekolići, gde se bavimo ekologijom i danas smo ovde učestvovali u akciji Gradskog zelenila i posadili smo naše drvo u Limanskom parku. Važno je da učimo ovako malu decu od početka za koliko je to važno da očuvamo našu životnu sredinu i važno je da podižemo svest o tome jer imamo jako malo zelenih površina, malo drveća i da eto negde ostavimo njima ovo prirodu jel, u negde malo lepše nego što imamo sada. Čuli smo šta misli učiteljica Vesela, a šta misle naši najmlađi drugari? Ja se zovem Mija Đojić i imam 6 godina. A šta si ti danas ovde radila? Pa zasadili smo jedno drvo. Šta za tebe znači priroda? Pa sve što nas okružuje i što nije stvorio čovek. Pa mi u našoj školi imamo plastenik i mi u njemu mnogo radimo i sadimo biljke. Sve što nas okružuje, što nije čovek stvorio, što je bilo pre nas i što će uvek biti. Vrlo je važno zato što imamo samo ovu jednu planetu i moramo je čuvati. Na planeti imamo malo drveća i možemo da imamo malo zdravog kiselnika. Kada zasadimo drvo dobijamo više kiselnika. Drvo služi zato što s pomoću njega možemo da dišemo. Da bi planeta Zemlja bila čistija i da bi mi bili zdraviji. Ja mislim da najbolje štititi prirodu znači da svoju okolinu štitiš što više možeš i da pokušaš da ju očistiš, da recikliraš i bar da drugima, da nekom ko skreneš pažnju, da i oni to rade. Sadimo drvo, ono dođe u jednoj kao kesi i onda ga mi odmotamo. Onda ga ubacimo u rupu, zakopamo i zalijemo. I utabamo. Čuvajmo prirodu jer je ona deo nas. Ekološka svest dolazi od malih nogu, u ovom slučaju iz korena. I jao, i videli ste sve o sadnji drveći, meni se to jako dopada. A Miroljube, ti tamo jedan krzneni, vidi ga što si se zavalio na onom lazy bagu, uživaš, vidim ja. Ajde sad, kaži mi pred svima lepo, da li si svoju pidžamu sklonio na mesto ili si je negde ćušnuo tu ispod tog lazy baga pa da je ja posle sklanjem? Ajde, da ne idem da proveravam pred svima ovde, lepo reci sam.
Šta to znači? Jel da? Dobro, dobro, dobro. Neka si ti meni lepo rekao, Miroljube moj, bilo ti je hladno da izađeš iz studija, pa si dao nekome, a ne sećaš se kome. Sve sam shvatila. Da, da, kašlješ ti, sad kao hladno ti je, prehladio si se. Meni je to odmah sve jasno. Ja to shvatim zato što se mi poznajemo, ali dobro, u svakom slučaju, Miroljube, znam. Sigurno tražiš jedan doručak, nisam ti dala onaj drugi po redu, jer taj drugi doručak mene uvek iznenadi, Miroljube. Ali okej, evo danas popodne planiram da ti istračim po Keju, jer nas danas tamo čeka jedan divan i neobičan događaj. Ali pre tog događaja ja verujem da imam nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobro jutro. Halo. Halo, čao, kako se zoveš? Katarina Gavadalić. Katarina se zoveš? Da. Divno. Koliko imaš godina, Katarina? 4. 4, pa to je divno. I ja imam godina sa četvorkom, ali neću reći koliko. Da te pitam, Katarina, molim te, da li ti znaš da se uskoro bliži Nova godina i Božić? Da. Da. Jesi poslala pismo Deda Mrazu? Da. Nisam. Nisam, pa molim te, pošalji. Moraš smisliti neke željice. Kako da Deda Mraz inače da zna. A da te pitam nešto još. Da li si ti možda nekada pravila čestitku nekome od svojih ukućana ili neki poklončić? Ja sam. Stvarno, pa šta si napravila? Vrtiće. Šta si napravila? Srce sa nogalima. Jaj, divno, divno. Hajde mi tebi da postavimo jedno pitanje, da budeš možda i da jedna lepa igračkica stigne na tvoju adresu, ili može? Da. Može. Evo ga, ja ću sačekati da nam se pojavi pitanje, pa ti sad pažljivo mene da slušaš. Jesmo se dogovorile? Da. Ajde ovako, znači, koliko polovina dana ima sati? Da li jedan dan ima 24 sata? Da li jedan dan ima 8, da li pola dana ima 24 sata? 8 sati ili 12 sati ima u polovini jednog dana? Da vidim ja. Da li ti to znaš ili imaš nekog da ti šapne? 12. Ja sam sigurna da je to tačan odgovor. I naši drugari iz Pertinija šalju tebi jednu lepu igračku. Jesmo se dogovorile? Hvala. Nema na čemu. Ćao, vidimo se, gledamo se. Ćao, ćao, ćao. Evo ga, ode nama igračka iz Pertinija. A sada na našoj telefonskoj liniji se nalazi jedna gošća. Aha, nije neko od vas gledaoca lenjivaca dečice, nego naša gošća Ivana koja će nam najaviti jedan božanstveni festival danas u Novom Sadu, festival Lampiona. Ivana, veliki pozdrav, halo, da li se čujemo? Zdravo, veliki pozdrav. Evo ga, tu nam je Ivana na vezi. Hajde da čujemo Ivana i da naši gledaoci čuju šta se to u Novom Sadu danas dešava. Šta je to festival Lampiona? E, pa da, hvala na lepoj najavi. Danas nam je festival Lampiona od 5 do 8 na Keju Žutava Rasija. Dakle, puštat ćemo prelepe lampione, obasjat ćemo nebo lampionima, zamisliti najdivnije želje i na taj način obeležiti humanitarnu, još jednu humanitarnu akciju Fondacije Osmih na Dar. To je zaista divno, u čarobnoj atmosferi, moram i ja priznati, jer sam bila prošle godine, a mislim i pretprošle. Zaista izgleda neverovatno, ali to bude gužva u Novom Sadu. Kakva su iskustva do sada, evo, vaša Ivana? Pa, mogu vam reći da zaista bude gužva, bude dosta posetilaca, mogu reći čak 10.000 posetilaca, tako da zaista dosta ljudi i dosta dece nam dolazi. Tako da očekujemo i ove godine, nadamo se, još veći broj posetilaca i nadamo se da će što veći broj vaših gledalaca i malih i velikih doći danas na festival. Ja verujem da hoće. Pretpostavljam da imate puno pomagača tamo, jer ipak je vatra u pitanju, da se neko ne opeče, da pravilno upali taj lampion, da znaju i roditelji da nemaju razloga da brinu, je li tako? Tako je, tako je. Znači, bezbednost nam je na prvom mestu, tako da imamo puno naših aktivista koji će biti jasno obeleženi, koji će prići i pomoći svakome da upale svoj lampion, jer, kao što ste već i rekli, zaista vatra nam je veoma opasna i moramo voditi računa o njoj. Zbog toga se i trudimo da imamo velik broj aktivista koji mogu da pomognu, tako da bez ikakve brige možete doći i uživati na festivalu. Sigurna sam, Ivana, da se vidimo. Hvala najlepše.
I vidimo se, vidimo se danas na Keju posle podne. Doviđenja, doviđenja. Ivana, zdravo. Kako da vam kažem, prelepi lampioni su gotovo magičan ugođaj, verujte mi, čeka vas danas predveče na Novosadskoj obali Dunava. Obavezno iskoristite svoje slobodno popodne, organizujte svoje omiljeno društvo, pustite svoj lampion, jer znate šta, em svaki lampion pomogne nekome, a vama obezbedi uspomenu za zauvek. Pa možete nešto lepše da zamislite za vašu porodicu i za vaše najdraže. Ali ja mogu da zamislim da se neko... Ne, možeš da zamisliš. Znam ja, Miroljube, ti uživaš u željama i vodit ću te danas popodne na Kej. Ali ipak moramo prvo reći dobro jutro, još neko nas je pozvao. Halo, dobro jutro, ko nam se javlja? Dobro jutro. Dobro jutro, ovde je Željka, tu je i Miroljub. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Bogdan, živim u Novom Sadu. Jo, Bogdane, živiš u Novom Sadu? Samo još da nam kažeš koliko imaš godina i sve znamo o tebi. Ja imam... Koliko, ću da ja pogađam koliko imaš godina? Si tu, Bogdane? Ja imam 7 godina. 7, jo sam htjela da kažem da li imaš 13. Vidi ti njega 7 godina. Dobro, je li to znači da si krenuo u školu? Da. Je li to znači da si naučio da pišeš? Da. Hajde nam kaži, da li znaš šta bi moglo da se napiše u neku čestitku za ove sad praznike? Pred nama što su. Ha? Šta bismo mogli da napišemo tu? Izvinite, nisam vas čuo. Evo, ja ću da ti kažem opet ponovo. Šta bismo mogli da napišemo u čestitku za evo novogodišnje praznike koji nam dolaze, a za nekog koga volimo? Šta bi ti napisao u čestitku? Pa da nekog puno volimo. A, da nekog puno volimo, to jeste svakako uvek najlepše i čuti i videti, jel' tako? Jel' imaš ti neko iznenađenje? Šta bi ti napravio nekome od svojih ukućana za Novu godinu? Ili Božić? Pa napravio bi... Ne znam. Ne znam, pa zato gledaš Lenjivce. Gledaj našu emisiju i dalje i čućeš super predloge. Dogovoreno? Divno. Hvala ti, Bogdane, što si nam se javio. Evo, maše ti ovaj šareni cvetić, mašem ti i ja. Sigurno i Miroljub. Ostali nam na telefonskoj liniji. Ćao, Bogdane. A ja sada ovde imam pitanje za Miroljuba. Miroljube, da li ti, na primjer, Miroljube, voliš životinje? Ja znam, Miroljube, ti... O, pa da, tako je. Životinje nas nikada neće prevariti. Nikada nas neće povrediti ili namerno naše osjećanja povrediti. Nikada nas neće ni napustiti, osim ako se slučajno ne izgube. E, zbog toga su nam glumci Dramskog studija Teatrić iz Beograda pomogli da spremimo priču o napuštenim životinjama. Ja sad znam, a ti, hajde reci mi, šta je bezbedno, šta ne, naučili smo sve. Ja sad znam, a ti... Druženje sa životinjama oplemenjuje ljude. Ljubav koju nam naši ljubimci pružaju ne može se kupiti. Oni žive sa nama i sa nama prolaze kroz sretne i tužne trenutke. Ali šta se događa ako iz nekog razloga oni završe na ulici? Ko se o njima tada brine? Kako se snalaze? Kako se tada ponaša? Našla sam macu na ulici. Bila je tako slatka, ali mama mi nije dala da je zadržim. Koga treba da pozovem i šta da radim? Ako nađeš napuštenu macu na ulici, najbolje je da sa mamom na internetu potražiš neko prihvatilište za mace, pozovete i pitate da li može neko da je prihvati, a druga opcija je da je neko vreme zadržite kod vas dok joj ne nađete udomitelja, nekoga ko hoće da ima macu, ko bi mogao lepo da se stara o njoj. Zašto ne bi trebalo da prilazimo nepoznatom psu? Iz prostog razloga, zato što ne znamo kako će on da odreaguje. Možda je taj pas agresivan jer je imao neka loša iskustva od ranije. Možda ga je neko tukao,
pa se on plaši ljudi i psi hoće nekad da napadnu kada su uplašeni. Da li vi brinete o napuštenim životinjama? Mi o napuštenim životinjama brinemo na taj način tako što se nađemo, ako se oni nađu u nekoj nezgodnoj situaciji, da su zarobljene na visini, u dubini ili da se dave. Ali nismo u mogućnosti da prihvatimo životinje koje nemaju svoj dom. Čula sam za Mjau Wow Expert program. O čemu se radi u njemu? Mjau Wow Expert je program koji je namenjen deci od 1. do 8. razreda. U tom programu objašnjavamo deci, odnosno vama, kako da se pravilno ophodite prema životinjama. Kako da bezbedno priđete maci, psu, kako da se ponašate kada naiđete na čopor pasa na ulici, jer to je nešto sa čime se svakodnevno susrećete kada idete do škole, do drugara ili do prodavnice. Zašto psi trče za automobilima? Njima su točkovi zanimljivi i najčešće ih oni se pokreću, pa onda im izgleda to nešto kao da mogu da jure. A nekada se dešava i da trče za automobilima zato što oni stvaraju veliku buku, a životinje se plaše buke i onda oni smatraju da trebaju da se brane i zato nekad trče za automobilima. Da li u vašem redu ima životinje spasioca? Ima. Postoji pas u Nišu kojeg ima naš kolega Nenad. On je pas tragač. Nenad sa tim psom izlazi na teren kada nestane neka osoba, bilo da je baka, deka ili kogoda da nestane, traži čak i nestale životinje. Ako nekome ode kuca od kuće, na primer, onda on izađe sa njim na teren i ta kuca, tako što njuška traži trag osobe ili životinje za kojom traga, i onda tako dolazi do osobe koja se traži. Kada vidite životinju koja sama šeta ulicom, znajte da se možda izgubila i da je traži njen vlasnik. A ko je vlasnik, to može otkriti veterinar pomoću čipa koji imaju kućni ljubimci. Ove životinje su gladne. Naučile su da im neko obezbedi hranu i ne umeju baš da se same snalaze. Ako ste u prilici, ostavite im vodu i hranu, dok se neko ne pobrine za njih. Nikako ne prilazite sami nepoznatoj životinji. Možda je uplašena pa je agresivna. Možda je bolesna i treba da je pregleda veterinar. Ako vidite samu životinju, javite nekom starijem ili prihvatilištu koje brine o životinjama bez vlasnika. Pre nego što nabavite svog ljubimca, budite sigurni da ste u tom trenutku dovoljno odgovorna osoba. Jer ljubimci, osim što nam pružaju ljubav, pažnju i društvo za igru, su takođe veoma važni članovi naše porodice. I zato se o njima moramo brinuti i paziti ih. Ja sad znam, a ti, hajde reci mi, šta je bezbedno, šta ne, naučili smo sve. Ja sad znam, a ti? Studio 2, Radio Televizija Vojvodine, a sa nama, hoću reći sa Miroljubom i sa mnom, u studiju, jedan od najtraženijih pisaca za decu u poslednje vreme. Stefan Mitić, zvani Tičmi, a autor je jedne od najomiljenijih knjiga među vama lenjivcima televizijskim. Ja sam Akiko. Možda zvuči malo neobično. Ja verujem da bi nekom od vas to možda zazvučalo neobično, pogotovo, na primjer, Miroljubu. Ali, Miroljube, nemoj se iznenaditi. Ne, nisam ja Akiko, ja sam Željka. Nego se knjiga zove Ja sam Akiko. E, dakle, Stefane, pozdrav. Da kažem zdravo, da te vide naši gledalci i da pitam, evo, za početak, Akiko je osvojila, jesi tu, Miroljube, dobro, neka si. Akiko je osvojila srce svih onih koji su ih pročitali. Tebi je to prva knjiga koju si napisao za decu. Da li si iznenađen reakcijom publike i koliko je uopšte prošlo vremena od kako se Akiko upoznala sa svojim čitaocima? Pa ima godinu i po dana. Ali to ja kažem kao ja, kao Stefan, a u suštini Akiko bi rekla, pošto Akiko ne zna brojeve, da nema pojma koliko u stvari vremena prošlo. I u stvari je super zato što ona ne deluje na, recimo, na razum nekako, nego više reaguje na emocije i to je kao neki, samo sam kao neki protok tih emocija i topline kroz mene i onda se samo to dalje prenosi
kroz knjigu i super stvari se u suštini dešavaju sve i sve vezano za knjigu. A da te ja nešto pitam, Akiko je devojčica, a kakvo je to ime Akiko? Aha, pa igra rečima može da bude ili ja sam Kakio, Akiko i onda se tu igra i izokreće stvari, kao što je recimo drvo baobab ili drvo banjan. Sve su to drva koje rastu nekako na opačke. Aha, ti si se s tom igrom reči, bavio reči. I onda Kiko u stvari je ta devojčica koja ima taj neki bajkovit i neobičan pogled na svet. I mene zanima ta nekako, recimo, druga strana tih priča. Recimo, Kiko u početku krade mandarine i super je da vi steknete utisak da je Kiko loša jer krade mandarine, a onda sa druge strane uzme pa i te mandarine poklanja prosjecima. I onda imamo tu neki zaokret. To je, recimo, slično priči gde, ne znam, postoji film i scena iz filma koja je slična tome gde je baka našla dete u kupusu i čuva ga. I onda to dete malo odraste i onda stavi mleko da se kuva i kad se vrati, mleko je skroz iskipelo. I onda baka sad, prva reakcija bake treba da bude, jao, šta se ovo sad desilo, sad ću ja da te bijem ili kako već. A u suštini kako je mleko iskipelo, to je kao neki potok. I onda baka uzme igračke i onda stavi i onda uhvati za ruku to dete i onda preskaču i napravi ceo grad oko tog mleka. Pa to je u stvari poruka malo i za nas neke malo starije, rekla bi se. Divno, zaista zvuči divno. No u svakom slučaju rekla bi se da tvoja Akiko nije osvojila samo srca čitalaca najmlađih, nego je osvojila čitav jedan deo Beograda i čitav veliki zid jedne zgrade. U pitanju je mural. O čemu se zapravo radi? Pa da, mislim, ona je, kako da kažem, porasla na jedno tačno 20 metara u suštini. Verujem da to nisi očekivao da će se ikada desiti. Nisam, to je odradio Andrej Josifovski, nadimak mu je pijanista. I on je oduševljen knjigom bio od samog starta. Rekao je, eto, tačno u septembru, pre jednu godinu dana, radimo sigurno Akiko. I to je ta scena u knjizi koja je ljudima omiljena, gde Akiko na času likovnog cepa papiriće. I ona tako u suštini vidi sneg i ona se drugačije topi u stvari od drugih. Gde ona cepa papiriće, a dole crtež gde su kao kape i šubare nacrtane i onda su svi oko nje u stvari vetar i duvaju i onda se stvara ta neka čarobna u stvari atmosfera u učionici i po toj sceni je također radi se i crtani film trenutno, što je super. Ti si napravio jednu lavinu sa pričom o Akiko. Očigledno je da se svi u njoj možemo prepoznati, verujem. Ali ti imaš lepe planove i za kasnije. Mislim, hoću reći uskoro. Uskoro, to je baš taze, najtaze, još je topla informacija. Aha, da ne kažemo deci ekskluziva, ali da. O čemu se radi? Topla informacija, Kaput od mahovine se zove nova knjiga. I to bi trebalo, ne znam, početkom godine da izađe. To je za mlade. Znači, za mlade, tako da eto, to je. E, pa ja verujem da će biti popularna kao i Akiko. A evo, mi već imamo neke naše telefonske gledaoce, to jest uključenja, pa da vidimo ko će da nam, ko nam se javio, ko nas je nazvao. Halo, dobro jutro. Halo. Kako se zoveš? Ovde su Željka, Miro, Ljubi, Stefan. Milana. Milana? A koliko imaš godina, Milana? 9. 9. Da ja tebe pitam, da li si ti možda sa tvojih 9 godina čitala knjigu Ja sam Akiko? Jesam, jako je lepo, obradila se i u čitalačkom dnevniku za školu. Jel tako, u čitalačkom dnevniku, pa divno, jao, kad čuješ takve stvari, verujem da ti to puno znači, Stefane. Da, baš, super su reakcije, stalno dobijem. Koji ti se deo najviše dopao iz knjige? Jeli, Milana, šta te pita Stefan, ha? Šta ti se najviše dopalo u knjizi? O mandarinama. O mandarinama, eto, baš sam ih spomenuo malo čas. Baš smo upravo o tome pričali. Nisam te pitala, Milana, odakle nam se javljaš? Iz Novog Sada. Iz Novog Sada, tu si nam negde u blizini. Hoćeš ti možda da ispričaš meni, Miru, Ljubu, a boga mi, Stefanu, nešto o tome, o iznenađenjima za Novu godinu? Šta bismo mogli nekome da priredimo, onako baš lično i zanimljivo, a možda i neobično? Jel imaš neki predlog? Da idu danas na lampione. O, to bi ti za lampione, jel tako? Da ti kažem, zaista zvuči magično, kao što zapravo jeste. Ja sam bila i prelepo će biti na Keju danas. To je divno. Ja sam bila prošle godine. Pa možda smo se srele, ali bila je velika gužva, jel tako? Da. Jeste, dobro. U svakom slučaju, Milana, hvala ti što si nam se javila.
ostani na telefonskoj liniji, dogovoreno. I vidimo se i sledeće subote. Ćao! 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 Ćao, Milana. Ja mislim da nam je još neko tu, pa da ja odmah kažem još i jedno hladno. Dobar dan, ko nam se javlja? Ja sam Milica iz Novog Sada. Jo, Milica iz Novog Sada? Da. Milice, koliko imaš godina, Milice? Sedam. Sedam? Da. Jao, da čujemo, Milice, molim te, da li ti imaš možda neku omiljenu knjigu? Ne. Nemaš omiljenu knjigu? Nema. Au, Milice, vidi, ako sad tebi Stefan pokloni knjigu... Volim sve knjige. A voliš sve knjige? Sve knjige, ja sam tako i shvatila. Zamisli sad ovo, Milice, ako tebi Stefan sad pokloni knjigu Ja sam Akiko, možda će to postati tvoja omiljena knjiga. Hm? Pa možda. Ili zvuči dobro? Pa da. Dobro. Da li ti možda imaš neko pitanje za našeg Stefana? Ne nekog... znam. Ne znaš. Imam zato ja pitanje za tebe. Jel može? Može. Šta bismo mogli da napravimo za novu godinu nekom za iznenađenje? Ili imaš neki predlog? Pa možda imam. Možete da napravite nešto od papira. I šta, na primjer, uzmemo ovako, zgužamo papir i napravimo grudvu od papira? Možda ne baš to. Možete da napravite neku... zvezdicu. Aha. I to da stavite na poklon. Joj, na poklon zvezda, da. Jer neko je, nekoga volimo kao sjajna zvezda što sije, tako sije naša ljubav. Da. Sve smo se dogovorile, divno. Hvala ti što si nam se javila i vidimo se onda danas na festivalu Lampiona. Dogovoreno? Ćao. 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 Jao, Stefan, evo, mi pričamo sa decom čitavo jutro o tim iznenađenjima. Ti si sigurno nešto, kad si imao male noge, pravio isto neka iznenađenja. Ili možda i sad kad imaš velike. Pa ja i dalje imam male noge. Male imaš noge. Neko iznenađenje da možda sugeriš? Recimo kao predlog. Pa predlog. Eto, recimo, moj deda voli dosta svakog jutra rešava ukrštene reči. Da? I onda je moj predlog da svako uzme A4, to jest ne svako, nego neko ko želi da se igra. Uzme A4 format i onda pravi sam ukrštene reči. I onda se ja stavio da je moja baba, u stvari ličnost. Onda je Jelena unuka, Stefan unuk, igra šah. I onda se to lepo ukombinuje, oštampa se veliki format i to bude super poklon. Personalizovane ukrštene reči, baš lične. To je jedna recimo od ideja, a druga od ideja je recimo, pošto je sada kao moderno doba, i svi imamo mobilne telefone. Ali nosto... kao moderna doba, volim da. Što si rekao, dobro. I onda imamo svi onu opciju screenshot. Da. I pošto ja, eto, imate razne slike ili poeziju ili te sve te zanimljivosti koje screenshotujemo, dovoljno je samo da na štampaču štampate sve to mali format i napravite knjižicu, recimo screenshot fotografija 2019. I onda tako, i onda sačuvamo u stvari to sve, a ne samo recimo da fotografiš. Da. Divno, i onda, zaista. Eto, možemo i to nekom da poklonimo. Ja sam jednu tu imao screenshot sa poezijom i onda sam to poklonio. Super, eto, super. To su te, eto, dve ideje. Jaj, divno, Stefane, od tebe, dakle, i predlozi za čitanje. I na poklon si donao knjige. Koliko si knjiga donao za naše gledalce Lenjivce, kažem? Dve. Dve knjige za njih. Evo, jednu smo već poklonili Milici, da. A možda su naše kolege iz režije poklonili i našoj prvoj, za prvo uključenje koje smo imali, tako da u svakom slučaju vi nastavite da nam se javljate, a ja Stefanu jedno veliko bravo za novu knjigu. Držim palčeve da prođe kao Akiku ili još bolje. I sviđa mi se naslov jako. Vidjet ćemo šta će biti. Hvala ti puno što si nam došao u gost. Hvala vama na pozivu. A ja sada da najavim našim gledaocima. Pričali smo o knjigama. Da vidimo šta baš ti mladi najviše vole da čitaju. Svi znamo da je knjiga naš prijatelj od najmlađih dana. Iz nje sve učimo i njoj se vraćamo uvek iznova. Jedan veliki, veoma značajan filozof, Immanuel Kant, rekao je da je čitanje knjige korisno kao i telesno vežbanje. Mi smo pitali vas, zašto je važno čitati? Da bi naučili. Da bi našli neke nove reči koje mogu da upotrebljavaju svakodnevno u svom rečniku. Zato što tako imaju veću inteligenciju i mnogo više mogu da nauče, da budu obrazovaniji. Treba da čitaju da bi proširile svoj rečnik i bili inteligentniji. Da bi naučili slova. I da bi bili pametni. A mogu da nauče prvo, imaju važnu pouku. Naprimjer, treba da se nauče o prijateljstvu iz nekih knjiga, o nekih
o ljubavi nešto. Samim tim uče kako treba da postupaju u životu. Jedna veoma talentovana Ana objasnila nam je na koji način ilustracije pomažu knjizi da napravi sjajnu sliku u očima i mašti njenih čitalaca. Ilustracija je jako bitna za svaku knjigu, naročito za najniži uzrast. I ona se naravno prilagođava uzrastu deteta. Kada su mala, treba da bude onako pristupačna, pitka, nežna i da ih privuče, da otvori knjigu, da ih zainteresuje, da uopšte počne da čitaju knjigu. Pa da čujemo, koje su to omiljene knjige? Moja omiljena knjiga je Tom Sawyer, zato što sam iz nje mnogo naučio o prijateljstvu. To je dnevnik jedne štreberke. I volim to da čitam zato što ja obožavam da pišem dnevnik i to me podstaklo da i ja počnem da pišem dnevnik. Omiljena knjiga mi je Heidi, zato što se priča o seoskim životinjama. Ima jedna velika knjiga, ukoričena. To mi je bila omiljena kad sam bio mali. Zove se 365 priča, ima ih toliko. Zlato kosa. Zato što mi se sviđa kada ima onako dugu kosu i kada joj onako sija. Ja volim sve knjige da čitam, ali neko od omiljenih mi je Marta Smart i sviđaju mi se zato što je zagonetna, možemo da rešavamo zagonetke i slično. Leto kad sam naučila da letim i tu se dešava jednoj devojčici koja je krenula na putovanje sa babom. Demoni školske biblioteke, zato što volim tako avanture i naš je pisac, tako da veoma je zanimljiva. Leto kad sam naučila da letim od Jasminke Petrović, veoma je zanimljiva knjiga i za naš uzrast. Naučila me mnogim životnim stvarima. A kako pisac vidi knjigu? Najviše sam voljela kao dete da čitam narodne bajke. Andersonove bajke i srpske narodne bajke, zato što sam u njima videla jednu poruku, a ona je glasila koliko god da ste mali, koliko god da su okolnosti teške, ipak uz upornost i istrajnost možete ih sve pobediti i doći do svog cilja, doći recimo do svog kraljevstva. Poruka je jasna. Čitajte uvek mnogo i nesputano. A knjiga će za uzvrat oplemeniti vaše vreme, misli i rečnik. Ehe, he, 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 dragi moji lenjivci, da vam kažem, ja knjige obožavam. Ja obožavam knjige i uvek tako i treba da bude. U knjigama svašta nešto lepo možete da saznate. Pamtite omiljene knjige i pričajte puno o njima. A ja sad na početku moram odmah da kažem halo, dobro jutro još nekome, mada skoro nam je već 10 sati. Halo, dobro jutro. O, mi se čujemo, da li se čujemo? Da. O, da, Željka je ovde i Miroljub, ko nam se javlja? Vuk iz Novog Sada. Vuk iz Novog Sada. Vuče, koliko imaš godina, Vuče? 7. 7, divno. Ajde malo se odmakni od televizora, zamolit ću te odmah na početku, može? Molim. Da se malo pomeriš od televizora, da bolje ćemo ti i ja da se čujemo. Ako ne... Evo, idemo u moju sobu. E, to volim da čujem. Šta ima u tvojoj sobi? Ili imaš neki krevet ili krevet na sprat? Imam običan krevet. Mislim, imao sam krevet na sprat, ali sad imam običan kada ću moji mama i tata rastaviti. Vidi, lepo da ti kažem, običan krevet je najbolji. Ja sam za brata bila krevet na sprat. Tu sam ja njega stalno gurala, stalno sam mu nešto smetala dok je na tom spratu bio. Tako da su najbolji ovi ležeći kreveti. Da te pitam, Vuče, da li ti imaš da nam predložiš neko iznenađenje za Novu godinu ili Božiće koji su pred nama, da iznenadimo one koje volimo? Šta bi mogli da uradimo? Šta? Ja imam iznenađenje za mamu i tatu. Kako? Napravio sam njih čestitke. Čestitke? Au. Da. Imam dve sestre i njima sam napravio. Ti si napravio 4 čestitke, Vuče? Da, za sve. Joj, koliko je to lepo, bravo. Bravo i za dve sestre, i za mamu i tatu, i za tebe, Vuče. Eto, šta bih ti još rekla. Možda bi mogao ti da uzmeš, recimo, da fotografišeš te čestitke i onda pošalješ nama lenjivcima, ha? Da ih vidimo. Može.
Evo ga, piše broj telefona naš dole, ti pitaj mamu i tato, ti pomognu ili verovatno već znaš sve to i sam. A ja ću reći i našim svim gledaocima, svima vama koji ste nam poslali, a zaista nam stiglo puno čestitki, na našoj Facebook stranici Dobro jutro Lenjivci, crtica RTV, bit će sve vaše čestitke da vidite malo međusobno pa uporedite pa dobijete neke dobre ideje. Može, Vuče? Da. E, divno. Još samo nisam te pitala za kraj, molim te u koju školu ideš, koga treba da pozdravimo? Idemo u prvu vojvođansku brigadu i ti imaš isto ime kao moja učiteljica. Šta je kao učiteljica? Imaš ti isto ime kao moja učiteljica. Imaš učiteljicu Željku? Da. Pa to je fenomenalno, pa to je sigurno najbolja učiteljica od svih učiteljica, kad ima tako lepo ime, jel' tako, Vuče? Da. Divno, evo, pozdrav za učiteljicu Željku i sve ostale iz prve vojvođanske brigade. Hvala što si nam se javio, Vuče. Ćao, gledamo se sledeće subote, ostani na vezi telefonskoj. Ćao, otišao nam je Vuk. Dragi naši Lenjivci, iznenađenjima nikad kraja. Pa naravno da možete da kupite tu čestitkicu, ali onda nađete par šaljivih stihova na internetu. Na primer, onda u sve to, na primer, uzmeš, namažeš ruž i cmokneš tu čestitku, pa neka poljubac bude onaj pravi, samo vaš. Evo da tako jednom sam ja ubrala zimsku ružu, pa se me zasadila u grudvu snega. Ta grudva, to ba ideja bila malo, ali dobro, što imala sam 6 godina. Odnela sam dedi u kuću, grudva snega se baš i nije nešto potrajala, normalno, ali je deda sačuvao ružicu, pa kad se osušila, držao je onako blizu kreveta. E, tako je, važna je pažnja. Šaljite nam i dalje svoje crteže. Evo ovde sam vam već pokazala koje smo imali do sada. Možete ih fotografisati, poslati Viberom. On je otvoren za vas čitave nedelje. 064-812-9280. Ajmo sad svi lepo. Uskačemo u subotu. Razdeli poljubce ako imaš nekog po kući. Jer vi ste poljubcima obasipani toliko da ste od njih porasli. Kao trava posle kiše. I ništa više. Vidimo se sledeće subote. Razlaz, bye! Thank you.